I gde ste drugari, šta radite, kako ste? Pozdrav iz prvog tima, Zdorčolice. Spremamo se da idemo na ozbiljnu putešestviju od nekih 50-55 sati. Palo je ozbiljno snega na jugu Srbije i u okolini, tako da vidjet ćete i sami kako će to izgledati. Moji saputnici nisu spremni, tako da će da se pukne deadlift, bench i idemo, brate. Biće najjače, obećao i sebi i vam, sad će više. Svako putovanje počinje i završava se sa ovim čovjekom. Kad sam bio mali, pravio mi je sendviče. Napravi sve to lepo, stisne onako u mariniju i da nosim. Sad samo dođe da me pozdravi, opsuje me koji put, to je to, kako i treba. Tako radi stariji brat. Tako je, tako je. Sve vreme sam se nadao da neće da stignu na vreme da završim trening. Evo ga, Riki Martenizacija stigo u mojoj omiljenoj boja košulji, karirana, brate. Tigrasta je druga, ili je tigrasta prva, a druga karirana. Ne znam, u svakom slučaju ima vremena za intenzitet, sad će puknem propadanje airbike. Evo ga, komša je stigao, pakujem u celofan, brate, celofan bordo. Celofan je tu. Kako sam sreća, nisi tu širo se, lepo posle treninga, sve dobro. Milina jedna, opa, ćebe. Bordovi idu da spavaju. Ništa, to ti je to, bro. Kako ti znaš da ja idem, druže, objasni mi to. Kako znaš da ću sada odem? Jeli, mali. Šta si se smorio? Kako sad ne znaš da ću brzo se vratim, jeli Burpi? Ljubavi, dobar pas. Dobar pas, moj. Dobrice, jedan. Dobrice, brzo ću se vratiti. Najviše mrzim, pošto sam ti ja ovlašćeno lice za noko, najviše mrzim kad zaboravim noko da ponesem barbel. Vidi kesa, brate, puna barbels. Za planinčuk. Dva od jabuke. Dva od tropskog voća, dva od Will Smitha, dva od Will Smitha nokova i ajde dva, brate, karepska, čisto da se naje. Srećan put. I evo ga, krenuli smo, brate. Komša ima Wiener štediša osiguranje, dakle tražimo iste da nam izdaju zeleni karton, kupimo ostatak opreme i krećemo pravac Makedonijata. Idemo na Šar planinu, brate, bit će zajebano. Sranje će biti nemilosrdno. Ništa, nastavljam s putovanjem, vidi sad ovo. E ljudi, zaustavili smo se da klopamo, ja sam bio s fazona, naravno neću da snimam klopu, ono šta ću da smaram ljude, ali gledajte ovih par detalja, ovo treba vidjeti.
junačka kafana i junačka klopa, brate. Život, život. Bože pravde ti što spase. Kako ide makedonska, Martine? Ništa, a? Dule, dodaj makedonska ta himnata, molim ću. Dobro, nije neki red. Sve okej. Okay. Idemo dalje. Stigli smo, drugari, baš je luksus putovati uopšte negde sada, ali dobro nas je poslužilo vreme. Biće ovo dobra dva dana. Sutra sunce i brdo snega, tako da, treba se odmoriti. Dobro jutro, dobri ljudi, vidi ovo šta me dočekalo, svi će sa ove strane. Situacija totalno optimistička, ceo sam na suncu, gle ovo, brate. Biće ovo jedan divan dan. Gde si bre Petroviću, a? Dobro jutro na familiju. Priča na makedonskom da zavara trag, brate. Spremni smo, brate, evo nam ga auto. Komšo, znaš da voziš ti ovo? Probaću. Ozbiljna priča. Volao bi da vozi, vratrk. O, izvini, vrate. Ti si, vrate, ovlašćeno lice tu. Slika 20 evra, slika 20 evra. Vrate, malo pre je bio najbolji spust u mom životu. Sad ćemo da imamo šta sledi ovdje. Na isto mjesto. Čovjek je long džinžanin, zajebava se. Ricky Martin je začeo da klovečio situaciju. Pokaži, vrati. Thank you.
Ovo je bio najbolji spust do sad u životu, sigurno. Ali sam siguran i da će biti još neki bolji. Ćao, to ovo je fazon, jedan po jedan. Nekad se zajebeš malo pa pešačenje, šta je to je? Koncept je da te ratrakom voze i imaš otprilike 8, 10, 12, 15 najviše vožnje ako je dobra ekipa. Mada su svi dobri skijaši, ovo nije za početnike. Mogu vam reći da je Šar planina bukvalno kao Alpi i da se samo čeka da se pobodu žičare, ali bukvalno padine su čiste, široke, dobre. Nikad jače i ko ima ideju da se vozi po Šar planini, topla preporuka, nikad jače. Dan drugi, brate, malo me ispalilo sunčanje. Očekio sam to sunce, ustao sam rano zbog njega, međutim ništa od toga. Nadamo se da to i to što smo potrošili sneg neće nam pokvari dan. Ima valjda još nešto se vozi, a? Nije baš toliko idealna situacija, ali kaže da se sneg nije sjebao, tako da bit će dobro, brate. Malo ćemo drugačije danas, bit će nas manje i bit će više vremena za zezanje, tako da to znači više sadržaja za vas. Ovog puta ekipa je sastavljena od ljudi koji će mahom da snimaju i da slikaju, tako da to je to. A što se komši tiče, ima tu i neku. Odmah sam mu rekao da imao sreće zato što nije kaka, nego je samo tako izgleda. Zato što komša voli usklađenost, voli pedaciju. A ti Ricky Martine? Da. Samo reci da. Da. To je ta, našli smo gdje ćemo vozimo. Brate, kako provoditi zimu ovdje? Ej, super, super, do sada je super. To mi reci. Brate, a šta sam čuo? Kažu da veličina nije bitna, to su 100% brate izmislili oni kojima je mali. Sigurno nisu brate ovi ortaci. Bang, bang! Prvi dan onako, drugi dan ovako. Nije nas baš poslužilo, ali nije ni loše. Šišće vetar! E, me čuješ! I dalje freeride. E, ovo se zove mountain climbers, brate. Kad mu ga daješ po pičenju. Ovo je spuštano juče, pa jedno 5 puta sigurno. Ozbiljna padina. Ali sad je, vidiš kako, ne pušća. Tako da, sumnjiva priča. Ovdje se neka jelica zakopala. Čeka proleće, samo što nije. Bravo Petroviću! Lud čovjek, brate. Tu se naša brdska putešestija završila. Al tako Medo? Meda je tu stao da mi pridrži stvari. Iskuliramo. Jasno, to je to. Ne znam brate, vezove, sve rančeve. Dve daske su. Vezove, poneo si, ja? Vezove? Dobro, sve. Čizme, zapravo. Martin je inače vozio, išao je na freeride, brat. To je osmi dan. Osmi dan, karate. Ja nikada nisam video da u toku jednog spusta čovjek toliko puta napravi faceplant. Malo. Dva baš dobra faceplanta si imao i ponosan sam na tebe zbog toga i što si skupio muda da ideš, realno. Ja ne bi to uradio na tvojom mjestu. Da, stvarno svaka čast.
Bez zebance. Ništa, proverili smo da li smo sve poneli. Nismo. Nismo ništa poneli, ali idemo, brate. Idemo u Skopje kod Majkata na Riki Martinizacija. Martin Svarovski. Da. Idemo da vidimo šta se događa, kažu da pravi neke dobre ribajeve. Tako Martin preporučuje svoju porodicu, sad ćemo da imamo. E, ljudi, tri važne zanimljive istine u vezi komši. Prva, zove se Petrović, brate, stvarno, Nikola Petrović. Stvarno. Druga zanimljiva stvar je, takmičio se u vožnji motora i to enduro. I treća, one vunene čarape iz lifta su njegove. dopuna vesti, takmičio se i u auto trkama i stvarno, evo, demonstrira nam silu ovde po ovim krivinama, šar planinskom, makedonskim, je. Evo nas, Skopje to. Roden kraj od Svarovskija. I kako se osjećaš, brate, kad dođeš u rodnu grudu? Makedonski. Totalno, a? Mada ga ne razumeju, priča malo i srpski sleng, onako. Nije im baš jasno šta priča. Braća zapela da plate parking, ja im lepo govorim da ne mora da se plaća parking kad si stranac, brate. Parking je džaba. Tako je. A zato Petrović je stavio na 14-14-14 poslao vam poruku, znaš, kao da je Makedonac, on je samo poslao poruku. Laganica, totalno. I stigli smo na naše posljednje odredište koje će se pojaviti u ovom vlogu. Jel tako, Petroviću, brapo? Molim. Samo reci da, ako ne znaš, brate, šta? Valjda. Valjda, brate, nepoverljiv, znači štreber, jednom rečio. Riki Martinizacijo, hvala što si nas doveo. Ovo je, znakle, restoran u kome radi Martinova majka, jako dobro mjesto u centru Skoplja. Gari, nadam se da vam je bilo zanimljivo ovo, nemojte zameriti ako sam negde pogrešio u snimanju, ne bavim se ovim, ne radim turističke vlogove, nego nešto totalno drugo. Totalno mi je čudno kada nemam neku poentu da izvučem iz cijele priče i da priču usmerim ka nečemu što može da se nauči, što može da bude onako korisno. Ali eto, takva je situacija, bilo je jako zanimljivo, hvala vam što ste uz mene, tačnije uz nas u ovom videu. Vidimo se nekom dobrom prilikom, nadam se sutra. Bindžujte videe, gledajte, uzimajte znanje. Aj, ćao!